Ubićega, časta reč, ubićega. Koga? Srpce, gledaj od čega živi, smuti taj film. Smuti, valjda je već gotov. Gotov je. Ma šta ti znaš kad je gotov? Fil je gotov tek kad počnu da mu iskaču klobuci. Ma nije Fil, nego Stiv, gospod Soj. Stiv, gotov je. Evo ga. Jo. Kakav, ovaj roman je tako filovan, ne prođe ni jedna strana da ne ukokaju bar dvojicu. Koga? Ma Stiv. Znaš, on ih sve sređuje. Došlo čoveku do ovde, znaš. Namestili mu takvu igru u Brooklynu, znaš, a čovek onda mora da se sveti. Nije kriv, majke mi nije kriv. Evo, od početka vidiš da nije kriv. Iako i policija i prijatelji svi kažu kriv je. Nije kriv. To je istina. To sam ja čitao u novina, u inostranstvu, jel? Ne znaš ko ti je prijatelj. Začas se ljudi promene. Hvala Bogu da to kod nas nema. Hvala Bogu. Pa sigurno da kod nas nema kad mi nismo inostranstva. Sigurno da bo. Šta je, Neno? Jel nije još stigla ispravka krštenica? Kome se od njih žuri, Sojka? Za njih je to parče harti. A za mene je to ceo život. Mlada me na registraciji ostavila. Dobro, možda to još i nije najstrašnije. Ali 52.000 dinara za svadbeni ručak. To se pojelo, jel? Mislim, to smo mi pojeli, jel? Nismo hranili tamo neke njihove strane izelice, znaš? Dobro, ajde i to da prebolješ. Ali veo i venac za mladu, za venčanje. Pa i to nije propalo, Seko. Upotrebit će to Milica sa drugim. Dobro, i to da prebolim. Da zaboravim i to. Ali kako ću službu da rešim? Zašto? Šta ti fali? Čuvarka u ženskom zatvoru? Oho! Ti Trpče da čuti, znaš? Izbacili me Trpko. Mene izbaci. I ti kukaš. Kamo sreće da su mene iz Mitrovice, iz Danske, tako hteli da najure. Nisu me izbacili. Suspendovali me. Kaže komandir, možete ostati kao pozornica u ženskom zatvoru, ali nezgodno je. Brijete se pred ženama, pa može da se posumnje. Šta je tu smešno? Ništa, Seko, ništa. Jelica, šta ti Ivane kažeš da te mi brada raste od hormona? Neno, ti kažem, znaš, nemoj se sekiraš, u našim godinama to hoće tako, znaš. Ona gospa Seka, njoj porasla brada, Bože mi oprosti, ko u Svetog Nikole dovde. Ama Sojka, muško sam! Znaš, Nevena, postaješ dosadna. Znaš, do juče, ti, tako reći kao milicioner, ti bi glavu dao za slovo zakona, a sad kad to slovo zakona tebi udarilo u glavu, a ti onda kuka. Kukumavko jedna! Znaš, Seko, to što se ti osjećaš muško, to je tvoja privatna stvar. Ali formalno zna se šta si. Odavde. Da. Dovde. Da. Svim marš! Rođaci i prijatelji koji me ostavljaju kad mi je najteže, nisu mi ništa. Život je sačulatat, bratat, sačulatat, at, nije lako, ali ako. I vi svi odavde, pa dovde, marš! Svakog imam neku manu, znanu i neznanu. Nuh, to je bratac,
sačula nas. Život je stalna borba, svakom slađa tuđa čorba. Ba, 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 to je vratac, sačula nas. Čovjek pati silne muke, palu niko ne da ruke. Ke, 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 to je vratac, sačula nas. Sve što želiš, sve što sanjaš, koga voliš ili proganjaš, njaš, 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 sve je vratac, sačula nas. Dobro, latac. Gde ćete, čovječe? Šta radite to? Šta se to vas tiče, molim vas? Kako šta me se tiče? Pa vidite da sam ja. Šta ste vi, molim vas? Izvinite, nisam to više. Molim, molim, izvinite, druže, da vam nije možda potreban zimski kaput. Ne, hvala, najlepše. Moj mantil je postavljen. Zadržite vi, ako hoćete da skačete. Ništa. Voda je hladna. Ne brinite ništa, ja sam vrlo dobro obučen. Znate, imam džemper, šlofijanku, a osim toga sam vakcinisan i protiv gripa. To vam je samo pamet. Samo vi izvolite. Da. To vam je vrlo pamet. Yes. Čovjek treba da čuva svoje zdravlje. Da, tačno. Znate kako kaže naš narod? Šta će mi život ako nemam zdravlje? Upravo ste, druže, doviđenja. Doviđenja. Izvinite, druže, ne znate možda da li je reka zaleđena? A, mogu da pogledam, pojma ne. Molim vas, budite ljubazni. Ne vidi se. Mrak. Da. Izvinite, a što vas to interesuje? Ako hoćete već da skačete, vama je sasvim svejedno da ćete dole da tresnete ili da bućne. Kako svejedno, molim vas, šta vam pada na pamet? Vi pojma nemate šta je to led. Jedan put sam se u životu okliznuo na klizavici, napravila deca. Sav sam se rašrafio, čoveč. Pa onda sačekajte jutro, pa vidite na čemu ste. Što žurite? Ne mogu više da izdržim, već 10 godina se rešavam da skočim s ovog mosta i uvek nešto, verujte mi. Ja. Ili nizak vodostaj, ili sednica radničkog savjeta, ili moraš na pijacu, i uvek tako nešto. Razumem, razumem. Vrednom čovjeku je uvek malo vremena. Jeste, jeste. E, neće više tako. Izvinite, a šta to neće više? Nemate pojma šta oni meni rade. A ko to, izvinite, šta vam kora? Izvinite, druže, da li vi znate šta je to magarac? Znam, magarac. Ne znate, ne znate. Ja sam. Ja sam magarac. No nemojte, možda, jesu, druže. E, ogrnite kaput, omućite se. Hladno je. Prehladit ćete se. Izvinite, nije mi jasno kako to vi magarac. E, druže, malo mi je nezgodno, znate, da se hvalim. Zašto, recite slobodno. Sad vidite, ja sam najbolji stručnjak u svom preduzeću. A, vidite, to je lepo. To je kako lepo, molim vas, to me i dovelo do ovde, čoveče Bože, šta vam pada na pamet. Ako treba da se zapne, da se radi, daj i ovu. Jao, što su bezobrazni. Jeste i ovu, daj i ovu. A Jova? Ja sam Jova. A vi ste Jova? Da. Izvinite, milo mi je, ja sam Nemen. Milo mi je. A, izvinite, ovaj... Ko je sad Jova? Šta je sad, mislim, ko je to magarac? Ja, ovaj, ne, pardon, ja radim, oni kažu gura se, hoće da se istakne. Bezobrazni su. Ja se istaknem, oni me izaberu u radnički savjet. Na fin. Oni kažu gura se, hoće da se dodvori direkciji. Ja iziđem iz radničkog savjeta, razumete? Oni kažu demagog, hoće da se udvara kolektiv. Pokva. E pa neće više. Kako neće? Neće više tako. Jovo, Jovo. Pa Jovo, pa Jovo, nemoj da si magarac, Jovo, šta ti je? Jovo. Eto, i vi, pa pustite me, čoveče. Pa, Jovo, Jovo, pustite me. Nemoj da si Jovo lud. Zašto skačeš, Jovo, pa nemoj. Ima život i svojih lepih strana, Jovo. Kako, kako, koji su to lepe strane, molim? Kako, da čujem, da čujem. Pa evo, evo, da imate ženu. Nemam. A? Nemam. Nemate. Nemam. Imate devojku. Nemam.
Nemate. Imate stan, auto. Nemam ništa, nemam. Ja znam samo za rad. Nemate ništa. A šta onda čekaš, skači? E, pa čekajte. Neću, rekli ste da ima život svojih lepih strana. Molim vas da ih čujem, molim vas. Evo recimo, šta vi imate? O, imam. Šta imate? Hajde da čujem. Imam svašta. Kako to svašta? Imam. Imam recimo, mnoge stvari ima. Da čujem. Imam tranzistor. Kakav tranzistor? Tranzistor? Pa šta imate od života, pitam? Od života imam... Od života imam 38 godina. Imam brata Racu. Nemam brata Racu. Otpisan. Imam prijatelje, Trpka, Malajca, Sojku. Nemam ni njih. I oni su otpisani. I Milica, devojka, me ostavila. Pobegla sa registracije. I komandir mi obuko suknju, pa mi posle skinuo suknju, pa se sad na raspoloženju. Ma šta ja čekam, što ja? Čekajte, se, lako je to skači, čoveče. Ma čekajte, molim vas. Ništa nisam razumeo, kakav komandir, kakvo prase, kakve suknje, ne razumem, molim vas. I ovo. Ne mogu ni da vam pričam. Možete da mislite kako je tek meni. Vama je i ovo mnogo lakše. Ako hoćete da radite, hoćete. Ako nećete, nećete. A ja i ovo. Meni kažu, nisi muško, žensko si. No dobro, budite žensko, pa to nije ništa ružno, čoveče Boži. Kako ću? Pa u inat, čoveče. Mislite? Mislim. U inat? U inat. U redu, onda skači sam. E, pa neću sad ni ja da skačem. U inat ću da živim. I sve što ću da radim, to je da u inat neću ništa da radim. I ja i ovo. I ja ću u inat da se iselim od Trpke. U inat ću da budem na raspoloženju, u inat ću da živim, jer meni u krštenici piše da sam se u inat i rodio. Zdravo, Jovo. Zdravo. Jovo. Molim. Izvini, hteo bih još nekad da se vidim sa tobom. Koji ti je broj telefona? Nemam ja ni telefon. Ti? Nemam ni ja. Zvaću te sutra pa se podne. Sutra neću biti kod kuće. Nije važno, Jovo. Ja ću za ina. Malajac, je to ovde? Ovde! Izvolite. Slušaj, Malajac, ako si nas ovde doveo zbog nekog štosa ili vica, da znaš da ću sutra ti pošaljem sanitarnog inspektora da pregleda da su sami oratici, da znam. Ama, živi bili pa videli. O, ništa vi se pa... Kafana jezda je mala, ali je zato prljava. Ama, fira kafana. Dete! Ajde. Dete. Slušaj, molim lepo. Daj nam nešto. Dalje me. Znate li da je ovde kod vas, u vašem lokalu, vrlo prijatno? O. Periferija, pa nema gužve. E, još kad biste imali pevačicu. Pa da trešti sve prozori na izgledu. Pa baš smo pre dva dana dobili pravu, pravcatu pevačicu. Nemoj ja. Original. Čudo prirode, veruš. Dajte vi prvo nama malo meze, je li ovako? Može. Malajac kaže da je kod vas roštilj prvo klas. Ama, prvo ste se pitanje. Nego dobro ste uradili što ste malo poranili, znate. Jer kad nastupi pevačica, nema mesta ni muva da sleti. A što se tiče toga šta ima kod nas, nema šta nema, ima šta ovaj smo. Pasulj, duplima. Dogovorite se vi između sebe, a ja idem da raspalim žar. Ajde, Sojle, Šta sam ti rekao, a? Ja, Sojka, ovo je neven, majke mi neven. Ja.
Do njega nema po celu noć kod kuće. Obori, sestro! Obori, sestro! Gazdan, ovoj barabi nemoj da točiš pići. Zašto pričaš da me voleš, kad i drugoj isto kažeš? A zar tvoje srce ne zna da je ljubav samo jedna? Sad ne znam šta je... Neko! Bez ljubavi sve je pusto. Sad ne znam šta je sreća to, bez ljubavi sve je pusto. Obori tato, neko! Opa! Ne mene se radiš! Ajde, pođi s nama u sobu, ajde brzo! Ne idem s gostima u sobu, a s Milicijom ne izlazim iz principa. Jel znaš onu pesmu Raslo mi je badem drvo? Pevamo svoj repertoar, naručbina 500 dinara. Jao, ne mene, daj mali, evo ti 100 banke, peva jednu zabavu. 100 banke, ja kažem ti 100 banke, da nije malo što nas zvuka. Gazda, ovamo, ovamo. Šta je, jeste li se dogovorili, jeste li izabrali nešto? Da li vi znate ko je ova pevačica? Molim vas, kako da ne znam, tamo vam posla. A što pitate, u čemu je stvar? Ne govori ništa, ne spomeni našu bruku. Ma pusti me, molim te. Molim vas, je li ova pevačica žensko? Nije vada muško. Gazda, šta hoće ovi drugovi? Eto, joj, molim te, Nevene, nemoj da te mlatiš, molim te. Ja nisam Neven, nego Nevena, bradata pevačica. Jesi, sam vam rekao, čudo prirode. Da. Sad ću da pustim i brkove. Humor dobar, a? Jo, Nevene, mi smo ti prijatelji, zašto to radiš? Zašto? Zakon me natera obrane, zakon. Svi me zovete da sam žensko. Braca Raca me zove sestru. A dobila sam i ličnu kartu da sam žensko. O, a ti to iz inata, a? A sada ću vam otpjevati jednu pjesmu sa Opatijskog festivala. Pjesma se zove To je ono što me čini sretnom. Se je dur, pa poslije šta uvatiš. Da. Morem plovi jedan brod, ide na jug. S njime plovi život moj, uvek u krug. To je ono što me čini sretno, to je ono što mi snage da. To je ono što me čini sretno, to je ono što mi snage da. Zašto, bre? Pa baš lepo peva. Jao, ljudi, ja ne mogu više da izdržim, ovo je strašno, mene je sramota, ja ih ne mogu. Ostani, nemoj, nemoj, da peva lepo. Jao, mi ćemo zbog ovoga da odgovaramo, pazi što ti kaže. Nezgodno. Slušaj, jel možete vas dvojica nekako da ga zgrabite i da ga odvedete negdje? Kojim pravom po zakonu? Šta koga legitimišemo, on će nam pokaže žensku ličnu kartu, šta hoće? E, jeste, ako je za po zakonu, tu mu ne možete doakati. Jer svaki ti je zakon kod nas, bratac, sačulata. Imate pravo, dede, znate. Jer dok oni njega privedu, može da se usvoji amandman po kome brataceka Neven ima pravo njih da privede. Dobro, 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 Raslo. Ostavite vi tu satiru za Dansku. Ma slušajte, ljudi, stvarno, dobro kaže Rasa, dok se utvrdi zakonski da li on muško ili žensko, on će u penziju da ode kao Nevena. Slušaj, i znate da je njemu sad bolje? On ima kraći staž ko žensko. Stoj! Jo, ljudi, setio sam se. Što biješ čoveka, bre, šta ti? A psuje mi sestru. Koju sestru? Ma zašto ti? Nemoj, nemoj, nemoj. Nevena ima pravo, moj brat, nemoj.
pusti. Kad ti otišao ti kod druge žene, baš ti Dalajlo. Zašto pre Dalajlo? Radim ti, i ko je Lozinka? Pa šta ću ovako raditi? Ja kad iziđem napolje, ja ću stonem ispred vrata. Obreća se popne na banderu. Obrem banderu. Čim nestane struja, vi stupate u akciju. Hajde. Šta je, Kolikato? Kolikato? Oj ti kažem nešto, hvala! Polako, molim vas, polako, šta je to? Izvinite, molim vas, jeste li vi psihijatar, doktor Tomić? Da, jeste, molim vas. Jeste, ali molim vas, ovdje ne postavljate vi pitanja nego ja. Polako, šta je ovo? Ovo prvo ne znam šta je ovo, ovo je brat. Doktore, njega je rodila moja tetka. Kako njega? Valjda nju. Pa dobro, može i nju. Nije nju, nego njega. To jest mene. A ja sam tek kasnije postao nju. A da, jasno mi je u redu. Evo ga. Pametan čovjek, odam mu jasno. A ti da mi odgovoriš. Po kom osnovu i po kom propisu si ti mene odveo s radnog mjesta i doveo do ovdje? Izvini, druže Nevene, tvoj brat je tražio nalogom da se ti privedeš, molim. Za tvoje dobro, seko. Polako, molim vas, polako. Vi kažete druže Nevene. Da. A kome to druže? Pa njoj. Njoj, aha. A vama? Da. Šta je ona? Pa ona mi je brat. Brat. Yes. A brata zovete Seko? Tačno. Yes. Aha. Sad mi je jasno. Slušajte, da vam i ja objasnim, možda će vam biti onda jasnije. Drugarica je rođak moje žene. Kako rođak? Valjda rođaka? Nema rođaka, valjda znam rođak. Rođaka je recimo strina Stana, jel ja? Yes. A Nevena je rođak. On je ženski rođak. Aha. Znači, vi ste sve njih doveli ovamo, jel? Nisam, doktor, oni mene doveli ovdje. A zašto, pojma ne. U redu, sve ću da vas pregledam. Molim vas, svi izađite napolje i sačekajte dok prvo završi vrat. Mi se čekamo u hodniku. Brato, čekamo u hodniku. Seko, ja te čekam. Pa dobro, u redu, zvaću vas drugari. Nisam ni drugarici. U redu, meni je sve jedno. Ako hoćemo iskreno da govorimo, ja sam drug. A drug? A, oprostite, molim vas, sedite. Sedite. Aha, znači drug. E pa, drug, kako se zovete? Nevena Smartićeva. Smartićeva? Znači neudat? Tačno, doktor. To je u stvari moja velika tuga. Aha, dobro. Sve je bilo u redu. I prase pečeno, i dobro. Piće kupljeno, i deda Radisav lično iz sela došao da prosi devojku. Da. I Mile i Obre napravili slavoluk od pendreka. I mlada ucaklila očima. I taman sve gotovo. Puče, tik, mlada, pljunu na sve i pobeže. Pa dobro, zašto ste pobegli? Ko pobegao? Odi sam ja pobegao, nego mlada pobegla. Meni prosto došao da bacim uniformu. Čekajte, kakvu uniformu? Milicionersku. A, znači vi ste milicioner, je li? A milicioner, da. A što se vi, doktore, stalo nešto iščuđavate? Bože, sa čovjek. Vi ste milicioneri, da? Milicioner. A ta haljina? U ovoj haljini pevam u kafanji. A vi ste i pevač? Pevačica. A verovatno ste i vojsku služili, jel? Topđija. Čekajte, vi ste u radnom odnosu? Kaže milicioner sa pozalimanjem. Pa znate šta bi ja mogo da učinim za vas? Mogu bi da vas preporučim za penziju. Sumnjam da mi to pomoglo, doktore. Doduše, mi žene imamo skraćeni radni staž. A ne znam da bi se to meni računalo kao retroaktivno, znate, jer to su propisi su takvi. Kakvi propisi? Kako propisi i uredbe? Znate što su propisi? Ja sam doktore za propise. Znate, doduše, kod nas je propisi i zakoni često menjuju, pa neupućeni misle da tu nema ni glave ni repu. Da. Ali ja vam kažem,
da to samo dok se ne uđe u suštinu stvari. Jer ja sam ušao u suštinu. Evo recimo moj primjer. Ja sam uveče legao kao muško, jutro se probudio kao žensko. Čekajte, tako vi mislite, je li? Ne mislite tako ja, nego tako mi se propisi odred. A administracija samo potpomaže. Evo, doktore, ja ću vam na jednom vrlo jednostavnom primjeru da sve to objasnim. Evo, a vi posle, gledajte te, a vi posle možete da dodate svoje amandmane. Amandmane? Amandmane na zakonska propisa i tumačenja. Evo, pa što je ovako, vrlo jednostavno. Pošao ja da se okupam u javnu kupatinu. Dobro. Levo su tuševi, aha, desno žene, aha, levo muškarci, desno kadel. Sve po propisu. Aha. E sad, onaj ko hoće levo da se kupa, možda se kupa levo ako su tamo tuševi, jer su muškarci s desne strane, a levo su kade. A možda da se kupa iz desne, s leve su žene s desne strane, a kade su s leve strane, pošto su tuševi s ove strane, onda su kade s druge strane, se muškarci kupi s leve strane, a kade s desne. Nam jasno? Da, e, to je... To je po propisu. Po propisu, da. A čekajte, ako je po propisu, a gde su ovi muškarci? Pa kako da vam kažem, muškarci su s leve strane, jer su kade s desne strane, a žene su s leve strane, pošto su tuševi s desne, da, strane, onda su tuševi dođu kod muškaraca, jer vam jasno? Da, to su propisu, jasno mi, jasno mi samo donekle. Jel, a šta onda ako tuševi ne rade? A pa ne može, tuševi da ne rade. Da, kod nas mora sve po propisu. Znači, tuševi rade. U redu, rade i onda? E, znači rade. Rade. Ja tako, znači dogovorili smo se. Rade. Levo su tuševi, desno žene, dobro, levo muškarci, desno kade. E sad, aha, levičarke i desničari. Dobro. Nastupi administrativna greška, kok, neko proglasi tuš kadom. I šta sad? Onda se ide na glavačke. Kako na glavačke? Izvinite, u propisima ne može se na glavačke. Sve ostaje isto, samo se pribido menja. Molim vas, uzmite doktore. Da. Pazite, šta ste sad vi recimo? Ja. Ne, pardon, izvinite. Šta ste vi, kada ili tuš? Ja sam recimo tuš. Nema recimo! Zašto? Nema u propisima recimo. Za... Ne možete vi recimo da platite za ovu godinu porez po staroj šemi kad izglasana nova. Zašto je recimo odem u Ljubljanu? A što da odete recimo u Crnu Goru? Pa nisam lutao, su propis za porez najgori. Znači ne može, ne može, ne može. U redu, ne može, ne može. Molim, tuš sam. Tuš, znači vi ste levi tuš. Dobro. I ja sam levi. Kako, i vi ste tuš? Nisam tuš, nego levi muškarac. Ako dobro je levo tuš i desno kade, onda sve muškarci desne žene. Dobro, dobro, i šta onda? Kako šta onda, pred vama se tu čini malo nešto ne, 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 što? Kako da? Pa šta? Pa kako, gospodin muškarac, ja desna žena? Onda ne možete vidjeti da budete levi tuš, ja desna ženska. A pa, ako sam levi muškarac, ja desna strane ženska. Pa nešto ima ne da preverite, nisam ja tako najvao. Znači, nema da leva tuš i desna. A, pa ja znam propise, niste vi jedni koji znate propise. Pa, doktore, pa čekajte, može, pa, pa propise prave za ljude, doktore. Pa ne možete vidjeti da budete levi muškarac, sam ja desna kada. A levi ženska leva kada. E, nisam ni ja tako najvao, znam i ja propise. Promeniš formu i gotovo. Ali suština ostaje ista. Vi ste tuš, tuš, pa ma kako se predstavljate? Ma odgovori ti meni, jesi muško ili žensko. Pa to je jasno kao da li vidite sami da sam ja kada. Jer levo je tuš, desno su žene, levo muškarci, desno kada. Propisi. Govorim ti u ime svih tvojih prijatelja i u ime svih tvojih rođaka. Stvarno, nema smisla to što radiš. A šta ja radim, Trpko? Brijem se. U ženskoj haljini. A kako ću? Ti to, braco, teraš inat. Ne, ja se ponašam onako kako ste vi želeli. Uostalom, ne morate da se uzbuđujete. Selim se. Seli se? Stojko. Ova soba ostaje meni, znate. Ček, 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 polako, polako, od kad ja čekam tu sobu, ne mogu onaj špajz da trpim više. A ti si ovako navikao na samicu. Slušaj, polako, polako, ne špajz, molim, samice ne držimo i tačka. A što se ovog Nevena tiče, bolje neka ide i onako nam samo pravi komendi. Ma nemoj, čoveka, tako, meni žao, čovek. Pa šta, i meni bi bilo žao onog Nevena, nekadanjeg bivšeg Nevena, muškog. A ovo ovde, ovo je neka lucvrda, bogat. Nemam nikoga. Nemam oca, nema majke. Ja sam sirota. Da obavestimo Mileta i Obren, ha? Ma kakvi Obren i Mile, molim te, Trpko. Šta oni mogu da urade? Jeste ga vodili kod doktora? I šta je ispalo? Na kraju ispalo da je on pametniji i od doktora i od vas. E pa, srećan ti put. I može se reći, ovdašnji stanari jedva su čekali da odeš. Jel' tako, malajac? Tako, tako. I ti se, Sojka, slažeš s tim? Pa šta? Nisam te valjda ja rodila. A ti, Raco, braco? Pravo ti kažem, mnogo si mi smetao u onom krevetu tamo. Smetao sam ti u mom krevetu.
tebe Trpko neće ni da pita. Ma pitaj, ma pitaj me, pitaj. Neću. Znači, milo vam je što odlazim. Jeste, milo nam je. E, za inat neću da idem. Čekaj, braco, pa ne možeš to tako. Braco. Ti, Raco, se sediš iz moje sobe, pošto ti smetam u krevetu. U ostalom, tebe će društvo onako lepa smetati. Polako, druže, polako, druže. Drugarice. Neću da trpim da mi kvari raspoloženje jedna osoba koja je po zakonu na raspoloženju. Morat ćeš, drugarice. Proučite stanarska prava. U ostalom, što se vi bunite? Ko kome ovde smeta? Ako iko treba da se ljuti, pa to sam i ja, bre, ljudi. Smestio mi pop kod matičara. Matičar mi smestio kod milice. Milica kod milici. I još mi vi zabibeli u kafani. Pa dobro, šta hoćete sad? Jer se ja okrećem za tobom svojke i vičem, ha, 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 vidite, smešna žena. Iako bi imao puno razloga da vičem za tobom to. Imaš pravo. Te da će otiš. Još bi bilo smešnije da idem za tobom i da mi vičem Trpko muškarčina. Muškarčina. Čuti ti. Lopužo. Čutim ja, braco, ja čutim. Čutim ja. Evo, slušaj, Nevine, sedi da razgovaramo ko ljudi. Kuci pošao, kuci, ne možeš ti bez nas, kuci pošao. Zaposliću se u inat kao kućna pomoćnica. Ha, ljudi, pa on je sve ludi i luđi. I u inat odavde neće da se sedi. I u inat nećeš da budeš kućna pomoćnica. Neću. U inat ću da budem bedinerka. I to ću da budem tamo gde će da im presedne. Jao, što će svima da presedne u inat. Ajde, kaži kako vozim, a? Ajde, a? A pit ćeš ovu kližu, ja. Pa ja dodam gaz, pa oduzem gaz. I evo, izvolite, kod kuće nas. Mađo moja. Idi, moj talentovani vozač, sunce moje slatko. Dedice, je li došla nova devojka? Koja devojka? Nova bedinerka, ona se javila telefonom. Aha. A, Nena, tu je. Mnogo je dobro. A, što je vredna. Kuva i cijelo vreme gleda u kuva. Ma nema. Sad ću da vidim šta je spremila. Ajde ti. Sreći se da se upoznam. Ovo je moj novi poznanik. Mladen. Milo mi je. Milo mi je, dozvolite, ovo je moj suprug. Drago mi je. Milo mi je. Drago mi je, ovaj... Gde vi stanujete? Imate stan? Imam. Pa imate stan? Imam. Ja. Simpatičan momak. Ja sam Mladena pozvala na ručak. Pa dobro, ako ima stan, ne mora da znači da ima i ručak. Tačno. Strašno sam usamljen, znate. Ove naše kafane je natrpane kao poštanski sandučić. Da. Samo se trpaju u njih. Trpaju. Pa izvolite onda. Izvolite. Da vas upoznam. Ovo je naš deda. Milo mi je deda. To vereni. Naš dedica, on tako odmah svakog zavoli i odmah bi da se orodi. Dedice, ajde vi popite lepo rakicu sa Mladenom, a Milica i ja idemo da se presvučemo. Izvolite. Rekao ste Mladen se zove. Mladen, izvolite, sedi, deda. Hvala. Sedi. Deda. Kako reče da se zove ona devojka nova? Bedinerka? Da. Nema. Neno, postavite još za jednu osobu više i donesite rakiju. Evo, sad ću odmah. Druže Mladene, vi ćete mi izviniti, samo da operem. Samo izvolite. Odmah ću ja. Rakija, za koga još vitaljini? Za mene, curo. Surdilo ti niz nos. Deda, što vi ne kažete odmah koliko vas ima u familiji, nego me stalno maltretirate za odameštanje? Nisam ja znao, dete. Milica dovela čovjeka. Valjda, verenik. Verenik. Ma nije. Jao, deda, vi odmah. Ma nije, premda ne mogu da kažem, drugarica Milica je, jeli, uopšte, onako što bi vi stručno rekli, prava vrednostna pošiljka, znate. To za pošiljku imate pravo. Ona je jednog poslala u sićačku klisuru.
a jednog u želivarsku pešaru. Odakle ste vi? Ja sam iz Marinkove bare. Iz Marinkove bare? Je. E, ona voli tako ta neobična imena. Nemojte da zaboravite da joj što češće kažete da ste iz bare. Ma nemojte. Neno, ajde donesi jelo, ajde. Mora da sačekam da dođe milostivi gospodin, milostiva gospođa i milostiva gospođa. Došli su. Došli su, ali me nisu vidjeli. Ni milostivi gospodin, ni milostiva gospođa, ni milostiva drugarica Milic. Samo me vidio ovaj milostivi pošta iz Marinkove bare. Pa ništa, upoznaćete, upoznaćete. Deda, ovo nešto vam neobično, ova služavka, muškobanjasta. Nova, pa ne znam, nego deda potpiše. Šta, deda? Mi donao peniziju. Ne razumem. Kako ne razumeš? Jesi ti poštar, brate? Poštar? Pa šta se praviš lugu? A deli grad, deda, vi zaboravili opet. Ja jesam poštar, ali sam u gostima. Evo, vrata, jeste popili rakicu? Jesu, jesu. Otko da vas, ajde se ruče. Ko je vrata? Neno, dajte suku. Otko da ovo, šta je ovo? Ja ću pored Mladena. Ja, strašno volim porodični stimul, znate. Ja sam iz Marinkove bare, znate. Jeste? Da. Mnogo je lepo u Marinkovoj bari. Znate kako je lepo proleće u Marinkovoj bari? Pa bara sva o zeleni, pa onda vazduh. Ja mnogo volim Marinkovu baru, a vi? Nisam nikad bila tamo. Nikad niste bili u Marinkovoj bari? A morate da dođete u Marinkovu baru, znači morate. Ovo je navalio na ovu baru. Slušam ga samo. Samo, znate, ja ne raznosim poštu po Marinkovoj bari, znate, nego po Barovom brdu. Po brdu? Jeste. Mora da se umorite kad idete po brdu. Dobro je. Evo sup. Ja sam Nevena. Nova bedinerka, ako nemate ništa protiv. Šta je, šta me gledate? Jesi ja došla ovde za gledanje i za kuvanje? Napolje! Napolje! Da vičete, molim vas, kakav je to način? Znate li vi kako se odnosi prema radnoj snazi? Kako da... te usuzujete? Šta to, milostivo? Zašto ste navukli te haljine? Pa vi ste rekli, žensko. Ne. Vi ste to namerno natukli, samo da bi se uvukli ovamo zbog Milice. Ne. Ima ona ovog poštara iz Marinkove bare. Bobane, izbaci ga napolje, on hoće da mi se osveti. Izbaci. Ne bi vam preporučio da mi izbacujete, jer ja sam s dedom sklopila ugovor. I morate da mi date 15-dnevni otkazni rok. A prvo morate imate razlog zašto me izbacujete. A probajte, pogledajte. Skuvala sam sup. Mrtva usta da jedu. Pogledajte. Sad idem, ajmo kad se da donesem. Ja ništa ne razumem ovdje. Čuti ti po ništa da tak se na Marko. Izbrinko je bare. Sad bije svega dosta. Slušaj! Nemoj da se pravi sileđija, ja. Neka ti rođaka kaže, kažite mu drugarice kako ja sileđije sređujem. Ajde jedite! Šta gledate? Ja se sjećam kad sam bio mali, pa u Marinkovoj bari, znači... Slušajte vi, i pored svega još jedan put pomenete tu baru. Izvinite, molim. Jel ovde Nevene? Da. Saznali smo da ovde radi. Pere sudove. Neka ostavi. Gotovo je. Gotovo je. Nevene! Za Boga! Pa šta je gotovo, govorite? Evo, stigla je ispravna krštenica. Jeste. Dokazano je po zakonu da je muško. Nevene! Ja sam muško. Nevene, da će. Šta je? Nevene, vidi! Evo, doneli smo ti uniformu, vidi. I tvoju palicu stigla ispravka. Već stigla. Aha. Ala su brzi. Rekao sam ja, kod nas ništa ne može da se reši dok se ne digne prašina. Pa nije baš to način, znate. Pa da bome da nije način. Tako kad bi se za svaku neispravnost dizala prašina, mi se ne bismo vidjeli od prašine, a? Raduješ li se, bratu, raduješ li se? Sad će biti sve kao i ranije što je. Tako je! Vidite, ja ne razumem ništa. Ma šta vi ima da razumete? Idite vi u vašu baru, hvala vaš. E pa čestitam, Nevene, čestitam. Jel vidiš da je sad sve po starom? Jesam ti ja rekao, obrni, okreni, bratac, život je sačulatac.
Neće biti ded. Ništa nije po staru. I ne može da bude po staru. Zna vas sve vrlo dobro kakvi ste bili prema meni kad mi je bilo najgore. Zašto se ljudi menjaju prema propisima, umjesto da se propisi menjaju prema ljudima? Život je začulatac, bratac, bratac, začulatac, a začac nije lako, ali jako. Stani, stani! Ma nisam vama rekao, svirajte. To je moje, ne moj, moje, drži svoje, je, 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 to je, bratac, sačulatac. Čovjek stalno sreću juri, traži mučka i kupuri, ri, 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 to je, bratac, začulatac. Samo paren kašu hladi svoju, gleda tuđu sladi, di, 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 to je, bratac, začulatac. Sve što želiš, sve što sanjaš, koga voliš il proganjaš, njaš, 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 sve je bratac, saj, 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 saj